I eto tako, izvukli smo se iz onog glavnog udara slava. Ah, izvukli se iz slava. I sad opet moram da jedem. Praznik jedan, drugi, Đurđevdan posle još kao slag na tortu, ali leto ide. I sad gledaj, da li bi mogla da zamisliš recimo jedan tradicionalni uskršnji keto ručak? Ne, i ne želim. Zašto bih to radila? To je tako loša sintagma, uskršnji keto ručak, da treba odmah odustati, slažem se. Ali ćemo danas zato pričati o kulinarstvu i o gastronomiji na božanstvene načine i tradicionalne i veoma moderne i inspirativne. I što je najvažnije od toga, grama dobiti nećete. Zato mislim da je to jedan užitak koji sebi možete da priuštite. Imamo divne goste danas. Dobar dan, želim. Idemo dalje. E, za nekoliko sekundi ćete u istom kadru da vidite tri mnogo srećne žene. Danas ne ureknem što bi rekli mi. Srećne žene zato što imamo privilegiju da u životu radimo stvari koje volimo svim srcem. Možda nije uvek bilo baš tako, ali zaslužile smo. E, a ona koja je glavna danas je Rada Đurić. Zdravo, Rado. E, vidi, znači sad mi je lakše. Što? Sad već znam da nema više uopšte nikakvog razloga za bilo kakvu tugu u ovom razgovoru, niti ne daj Bože za neko preispitivanje, osim što imam ozbiljan početak, a to će biti najozbiljnije danas od mene. Glas nije baš uvek ovako prepukao, ali imam dobar razlog. To je seksi. Mada to nije razlog. Razlog je, sam se htjela pitati. Zato što to negde jeste ta neka priča kako si ti započela. Razlog je proslava rođendana moje drugarice koja je napunila 55 godina i to je ta sreća i elementarna radost koju mi i ove generacije nisu izgubile, uprko svemu i zajedno svima. I tako je. I osjećamo se kao da smo mnogo mlađi, ali mislim, to je uvek nekako legitimno. Ali stvarno mislim da jesmo privilegovane. Se osjećaš privilegovanom zato što zaista radiš nešto što voliš, što si ti htela, čega si ti autor, što radiš svim srcem i što pričaš sa prezanimljivim ljudima. To je stvarno blagoslov. Pa naravno, posebno u poslu kojim se mi bavimo. To je i u vremenu u kome se bavimo ovim poslom. S obzirom na to da odavno su ti, uslovno rečeno, obični i neobični ljudi izgubili glavnu ulogu i u svojim životima i ovim javnim prostorima. I onda nekako, kao da sada, bez obzira što to i dalje nije in, kako bi se reklo, imam utisak da smo počeli da bivamo željni neke iskrenosti i spontanosti, da smo počeli da bivamo željni nečega što se zove nešto sasvim obično i sasvim jednostavno, jer više to što se očekuje od svih nas više ne može da se stigne. Jer ta želja i ta jurnjava da stignemo nešto što nam se postavlja kao zadatak, zapravo nas je negde baš onako razljudila i onda smo mi počeli da bivamo željni neke ljudskosti i počeli smo ponovo da bivamo željni toga da neko brine o nama, ali ne na način na koji se brine, kako su se brinuli do sad. Nekako ili mi sami o sebi ili da prepoznajemo u tom javnom prostoru neke ljude koji mogu biti naše komšije, naši prijatelji, oni koji smo mogli biti mi ili koji smo mi. I onda nam je lepo, onda znamo da nismo sami. Onda mi se čini da to u stvari u meni budi tu dodatnu energiju i tu neku sreću. Eto, to mi se čini kao moguće neki recept. Kad smo nas tri počinjali da radimo, reč rating je možda postojala, ali mi nismo znali za nju. Ja sigurno dugo. I nije nas baš bilo ni briga, iskreno govoreći. I niko nas se nije pitao da li je to što radiš ovoliki share, ovoliki rating, nego vredi li to nešto. Da li to ispunjava neke standarde kojima smo učeni. No, kao što vidimo, stvari su se bitno izmenile i neću da te pitam da li ti smeta, da ti smeta ne bi to radila kao ni mi, ali hoće li doći vreme da neko ono što je
što mi smatramo da ljudi treba da vide, smatra i onim što se zaista gleda. Da ne gleda cifre sa strane. Da. Pa evo, ja imam vrlo zanimljivo razmišljanje na tu temu. Prvo, da što isprće ono kao nekad davno, ja priznajem samo sud svoje javnosti i 20. veka. Ne znam, mislim, ja znam šta je rating, da se razumemo. I naravno da mnogo toga mi znamo, iako se često pravimo da ne znamo, zato što nam je tako jednostavnije. Jer kad čovjek počne da se bavi time, on postane nekako potpuno zarobljen u vremenu u kome ne pripada. Šta je rejting? Evo, ja moram to da kažem šta je bila moja definicija rejtinga, zato što sam ja isto bila u nekim situacijama, ali ne često, gotovo nikad zapravo, ako ćemo pošteno, da se sa mnom priča o merenjima. Recimo, ja nemam pojma koliko je gledana emisija po rejtinzima. Ja ne znam to, ja ne tražim te izveštaje. Ja to nikad nisam tražila. Ja to nisam tražila ni kad sam radila Beogradsku hroniku. Meni su govorili povremeno i ponekad. I ja sam to uzimala sa, kako bih rekla, srećnom okolnošću i dosta velikim priznanjem, ali tu se završavalo ništa dalje od toga. Niti sam posle se raspitivala koliki su rejtinzi. Zato što u stvari rejting u moje glavi, čak i da se i tad kad se nije merio, a i kada je ipak bilo važno kome se mi to obraćamo, doduše iz malo različitih razloga, je bio jednostavan. Ti izađeš na ulicu posle nekog vremena, ne baš odmah, prođu neke godine, pa onda odeš u neko selo, pa onda uđeš u neku kafanu, pa onda u neku radnju, pa onda stigneš do neke knjižare ili neke biblioteke, pa odeš daleko tamo negde, još u veće selo i oni znaju kako se zoveš. A znaju i šta radiš. I to što ti radiš ne prepoznaju po onome kako izgledaš i šta si obukao, nego vrlo diskretno, sa puno poštovanja, kažu uf, da si nam ovde dok sam radila hroniku, pa možda bi se i ovde nešto dogodilo. E, to je rejting. Mislim, za mene je to rejting. Ja ne znam kako se to meri, u kojim brojevima i kako to izgleda brojčano, ali ja verujem u to da ljudi znaju tačno to kada neko ima tu vrstu iskrenosti. Zato što i ta naša večita priča, naš... Ljudi to traže, oni to hoće, publika neće to. To tačno nije. Evo, ja mogu sigurno da potvrdim ko smo mi u ostalom da znamo šta to neko hoće i ko smo mi da mi određujemo kako će da izgleda to čemu oni teže. Prema tome, ta priča između nas i publike je potpuno jedna veštačka tvorevina i neko nas je ozbiljno posvađao tako što im je oduzeo, govorim publici, pa i nama lično kad smo publika, moć da biramo. A kad izabereš moć da biraš, ti si onda u svakom smislu lak plen, pa i plen ne samo, nego i nekako sopstveni plen. Da, sad razmišljamo o još jednom fenomenu. Razumeš, recimo, nas tri trenutno radimo u medijskoj kući gde pripadamo, da se razumemo. To je ciljna grupa neka ljudi sličnih nama. I onda znamo kome se obraćamo i znamo šta radimo. Kad radiš u komercijalnom mediju, situacija je teža, zato što imaš mnogobrojniju publiku koju moraš da osvajaš. I uvek je bio taj neki fenomen o kojem su ljudi pričali, kako gledaju tačno kako pada rejting kada se nešto meri. Ljudi, kada vide nepoznato lice na televiziji, masovna publika, uopšte mu ne daju šansu. I u stvari je naš lavovski deo posla da mi osvojimo šansu da zainteresuje taj neko. Jeste. I ne mogu verujem da smo toliko površni. Ne svi. Pa da, ali stvarno to ima mnogo veze, verovatno, i sa vremenom. Ne samo sa vremenom u kome živimo, da sad ne bude uvek neko vreme i nešto kao sad abstraktno krivo i to, znaš, kao ne zna Srbin šta mu fali, pa mu fali danas je ladno, a sutra je vruće. Mislim, ne radi se o tome da ne izgleda to na taj način. Nego, hoću da kažem da je na kraju krajeva sad u ovom 21. veku i u vremenu u kome živimo svako može da bude zvezda svojeg života. I može da napravi svoj kanal i svoju priču, može da bira, može da sedne i da kaže, vidi, imaš YouTube kanal i on kaže, ja sam upoznala ljude koji kažu, evo ja sad mogu napokon da napravim svoj televizijski program. Onda izaberem ovo odavde, ovo odavde, ovo odavde, ovo odavde i to je ono što mene zanima. Dakle, koliko god nama izgledalo da smo mi nešto zarobljeni u nečemu što se zove nekvalitet ili šta god, kako god mi to sada da nazovemo, u stvari... ljudi nepogrešivo znaju da podele tu emociju. Neće se niko zaleteti na to, jer televizija je izgubila
iako je i dalje u centru pažnje, nije ona izgubila još uvek, bar ne na našim prostorima, bitku sa internetom, YouTube kanalima i tako redom. Nije izgubila, još uvek je to mesto oko koje se svi lome, boga mi, živote daju, ne bi li to zgrabili, znači ima razloga. Ali hoću da kažem, neki običan svet, ti mi ljudi koji to konzumiramo, nije da ne znamo ko su ti obični ljudi. Samo se to ne vidi na televizijskom rejtingu. Ali ako ćemo pošteno, na televizijskom rejtingu se što šta vidi, što i nije tačno i obratno. Onda nekako, ajde da budemo ono, znaš, da mislimo na svoj način. To je privilegija, definitivno, i da nije tako mi nas tri ne bismo sada sedele ovde, svesne da će nešto o čemu ti pričaš ili nešto što ima rejtinge u nebesima, zaokupiti možda više trenutne pažnje, ali ono što me zanima je kako ćemo preživeti s obzirom da oni koji zapravo finansiraju produkcije programa, to su oni koji plaćaju reklame, i dalje gledaju te cifre. I uopšte ih ne zanima šta je sa leve strane ono te cifre, nego kao, aha, ovo je i dajmo tu sipaj pare, a ono... Pa, mislim, ja pretpostavljam da ću sada da izgovorim nešto što će delovati kao apsolutni idealizam, otkud znam. Ali mislim, ja sam nekako verna sebi. I nije baš da sam uvek verovala u sebe, čak mislim da mi to fali, ali sam uvek verovala sebi. To mi nekako deluje kao dobra definicija i posle ovoliko godina izgleda da nije baš neisplativo. Šta znači uopšte isplativo, to je sad pitanje. Ali nisam baš najsigurnija da neće doći vreme u kome ćemo imati sve te tako, koji traže jednu cifru s jedne, a ne vide ništa s druge strane. Nisam sigurna da neće doći moment kada će taj neki mali običan svet početi da diktira i tu vrstu zarade, nego mi nismo u fokusu, ovi su još uvek spremniji da budu blesavi i luđi nego što to može da se zamisli, ali tu me postoji dno, mislim, jako sam uvek deluje... Misliš? Pa ne, ne, pa postoji, pa evo, pa i ove emisije, na kraju krajeva koje mi radimo, pa mislim, znaš, to je ipak neki dokaz. Dokaz da mi je svega preko glave. Ne samo ovo što mi sad radimo i ne samo ono o čemu pričamo dno dna, mislim, koje ne postoji izgleda kod nas, ali nije to baš ni tako daleko. Mislim da smo stvarno dotakli, gledajući ljudi i slušajući razgovore sa njima, ne bih rekla da je baš drugačije. Mislim da je ljudima sve jasno i stvarno mislim da i to, taj rejting nije prava mera onoga što ćeš čuti kada izađeš na ulicu, evo i sada. Ja sam dugo bila Rada Beogradska hronika, ja sam sada ipak i Rada da sam ja neko. Prema tome, ja se izvinjavam, ali ima znači nečega i u tome. Pa jesi neko, dobro. Pa ne, ali hoću da kažem, ljudi to identifikuju i onda kad pričaju uopšte o svemu, kad mi sednemo pa pričamo, jer mi smo one što volimo da pričamo o svemu, a da pričamo nekako ljudski, oni ti to i kažu. Oni ti kažu, ne mogu više, ova politika mi je ovde preko glave, ovoga mi je ovamo dna preko glave, ovoga mi je preko glave. Znaš, ja samo želim da se malo odmorim. I to je u stvari dijagnoza našeg društva. I to što smo mi ćutimo i što se više ne borimo ni za sebe ni za druge, to su ti momenti kada je njima potreban odmor. Ja, daj malo samo da se odmorim. Pa možda kad se budem odmorio uz nešto što nije opet atak na sva moja čula, možda se presaberem pa krenem dalje. Nego da... Ne, ne, ne. Mislim, ćerat ćemo se mi još. Jel ti se čini, Ivana, da smo zapravo napravili emisiju iz potpuno istih startnih pozicija. Pa mislim i kada, da. A nismo se dogovarale da je to u stvari neki generacijski porev. Ipak smo mi odrasle u drugom... Ali je lepo čuti i mlad svet. Jer mlad svet isto to misli. Apsolutno. Isto to misli. I u tim emisijama, pa kao što vidim sad i u vašoj, imate tog mladog sveta koji nema prostor. Znaš ti kako je ona prelomila da se vrati na televiziju? Evo sad ću da kažem. Kad je jedan mlad momak koji može sin da joj bude... I jače. I više. Rekao, pa gde ste vi? Ona nije imala ideju da neko tako mlad i tog profila možda da zna uopšte ko je ona, jer se nisi bila na televiziji koliko, jedno 7-8 godina. Sigurno, da. I kad je taj klinac to rekao, a mi je ubeđujemo godinama da se vrati jer znamo koliko publika nju voli i sve, a ona je se ufazano, ma ne, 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 ne. I taj klinac ju je potpuno prelomio. Pa, šta sam htjela da kažem već kad reče u tom kontekstu klinac? Znaš, ima nečega što smo mi možda zaboravili. Mislim, ja sam tu negde još malo pa, mislim, sigurno još malo pa da okačim te kopačke o klin, te neke, jel? Nema šans. Ćemo neke druge dobujemo patike i da trčimo neku drugu trku. Ali
time što smo mi na ovaj ili onaj način opstali, time što se grčevito trudimo da vratimo običnog malog čoveka u centar pažnje, dajemo šansu i onim mladim ljudima koji su izgubljeni, a mnogo ih je takvih. Dajemo šansu mladim ljudima koji misle da ništa ne može drugačije nego ono što prolazi. I onda su oni negde tamo sa strane u nekim ćoškovima tužni, očajni, misleći da njihovo vreme nikad neće doći. Ako ćemo pošteno, ni naša vremena nisu baš bila ne znam kako srećena. I tamo je trebalo boriti se za to nešto što nije mainstream. I nije bilo nikad lako izboriti se protiv onoga što je trenutni standard. Da sad nisi to rekla, ja ne znam kako bih se vratila kući, jer sam se sad setila da moram da ti dam jedan album, neću reći koji, potpisan koji su ti poslali mladi ljudi koji si prvi put i prva hrabro pustila uživo da sviraju tvoje emisije. Dobro sam se setila. Da, dobro. Vraćali bi te. Ajde sad na adresu. Ne, hoću da ti kažem da si imala hrabrosti tada, da imamo hrabrosti i danas i... Ma dobro je nam. Ma kako nije, bre? Idemo dalje kako bio. Idemo dalje. Idemo dalje. Može li liderstvo da stane u zrno soli? Šta mislite? Uopšte, šta mi znamo o liderstvu, a tek koliko nam zrna soli da bismo nekog upoznali treba? Na svu sreću, ja imam fantastične prijatelji i prijateljice. Aleksandra Stefanović, dobrodošla, Aleksandra. Hvala mnogo na pozivu. Ja bih tebe sad mogla da predstavljam jako dugo i da možda ne kažemo baš sve, ali ono zbog čega smo se danas dogovorile da pričamo jeste zapravo nastavak priče o tome kako da se zaposlimo, uposlimo, kako da nađemo svoj karijerni put i kad više nismo u prvoj mladosti. Tebe zovemo kao stručnjaka za upravljanje ljudskim resursima, autorke knjige koja je spojila to na jedan fantastičan način o kojem ćemo pričati, ali i kao nekoga koji je za mene doneo u jednom trenutku fantastično hrabru odluku za koju ja iskreno nisam sigurna da bih imala tada hrabrosti, a danas shvatam da je to nužnost. Hajde da malo pričamo o tome. Ti si radila u jednoj velikoj i uspešnoj kompaniji na jako visokoj poziciji i u osnovi svako ko gleda sa strane rekao bi ova žena mora biti zadovoljna sa svim oko sebe. Ja sam radila u nekoliko sjajnih korporacija koje su bile lokalnog, regionalnog i internacionalnog tipa i u jednom trenutku se sve to desilo, sve to činilo manje zanimljivim. I bila mi je stvarno potrebna promjena, a znala sam, pošto radim sa ljudima na njihovom strateškom razvoju već godinama, da treba da primenim na sebi ono što drugima govorim. Tako da sam ja lepo proanalizirala šta ja želim od života i to sebi kreirala. I u tom trenutku si ti postala jedan od prvih gastroblogera, ako se ne varam, kod nas. Počela si nešto za što mi zapravo i nismo znali da može da bude karijera, a pritom, izvini što ću biti lično, ali dobro se znamo i volimo, nisi Rockefellerova ćerka, pa si mogla da kažeš sad, uopšte me ne zanima od čega ćemo da živimo, ja se samo zabavljam. Da. Ja nisam nikad gastroblogovanje videla kao svoju novu karijeru. To je za mene bio izvor kreativnog ispunjavanja, zato što je meni stalno potrebna neka promena, neko dešavanje, neko novo učenje i to mi je gastronomija uvek donosila. Onda sam rekla, kako bih ja mogla još malo da je podignem na neki viši nivo, da to ne bude samo za porodicu i uži krug prijatelja, nego da postane nešto više toga. I ja mislim da nisam bila baš među prvim blogerima, da je bilo tada već nekih etabliranih blogeri koje su i sada aktivne, sva sreća. Ali ja sam se nekako prikačila na taj njihov voz. One su nekako povukle nogu i ja sam nastavila sa tim i stvarno je bilo fantastično putovanje koje mi je donelo nešto što nisam uopšte očekivala da će mi doneti. Između ostalog, uspela je da u jednu ovakvu knjigu koja povezuje upravo gastronomiju i veštine liderstva, odnosno ono čime se ti baviš, ali meni se još više sviđa ime tvoje emisije Čini i začini. Dakle, praktično si ušla i u televizijske vode, odnosno vode televizijske produkcije. Pa gde si ti sad?
Ja sam sada preduzetnica. Znači, ja sam napravila još jedan hrabar potez. Lupin. Da, ja sam nastavila tim putem, zato što je taj put promene za mene mnogo uzbudljiv i divan. I ja ga preporučujem svima. Ne moraju da odu svi u preduzetništvo, ali da stalno nekako menjaju taj svoj ambijent i okolnosti u kojima rade. Tako da ja sam sada preduzetnica i moram da priznam da je malo to kuvanje otišlo u neki drugi plan, zato što možda mi preduzetništvo pojede tu kreativnost koju gastronomija takođe zahteva. Ja kuvam svaki dan. To je za mene kao da radim jogu. Mislim, tako i izgleda. Imam sreće, ali šalim se naravno. Ali hoću da kažem da je to ostalo nekako, opet se vratilo u taj kućni krug, kao da sam iskusila sve što sam tu mogla da iskusim javno i onda je sad opet preostalo ono intimno. U poslednje vreme dosta pričamo o našim strahovima, navikama, nasleđima, da je karijera pravolinijska stvar. Zato što smo to prosto videli od svojih roditelja. Ja zaista ne znam bilo koga ko je promenio firmu u generaciji naših roditelja, ne daj Bože, dobio otkaz ili tako nešto, ili razmišljao da li su uplaćivani doprinosi, penzijsko. Sve je to išlo nekako pravolinijski i završavalo se tamo gde datum kaže i to je bilo u redu. Ali mislim da je jedino što nam je ostalo kao čvrsto nasleđe zapravo strah od promene. Jeste. Jeste. Ja se često susrećem sa ljudima koji su jako nezadovoljni svojom karijerom, a ništa ne preduzimaju i prosto su to prepustili nekom drugom. Vide da to neko drugi treba da uradi umesto njih. I nije to bez razloga. Ja vidim nekoliko razloga. Jedan od razloga je ta neka naučena poslušnost. Dakle, mi smo navikli da će neki autoritet da nam utaba taj put i mi samo treba da sledimo te neke staze. To je možda to što si ti rekla, tako smo videli da naši roditelji to rade. Druga stvar koju sam primetila jeste jedna pojava koja se zove naučena bespomoćnost. Dakle, ona je još više zabrinjavajuća od tog uverenja da će neko drugi da nam nešto napravi. To su ljudi koji su možda nešto probali, možda nešto izmaštali, ali onda pronašli, neću da kažem izgovor, ali razlog zašto to ne treba da rade. I onda sede tu i njihovo mentalno računovodstvo, ono, kad podvučeš crtu gde si, oni su u čistom bankrotu i ne znaju kako da se iščupaju iz tog bankrota. U poslednje vreme mnogo osoba u godinama ma nikada nije lako, ali mislim da u našim godinama posebno nije lako, ostaju bez posla ne svojom voljom. Mm-hmm. Prosto dobijaju otkaze, firme se gase, viškovi i tako dalje, a do penzije ima i mora da se još radi. I ja vidim kao jedan od tih ne izgovora, nego možda opravdanja za strahove, strah od toga šta to mi je egzistencija, šta ću ja sada ako krenem u nešto, pa to ne da nikakav rezultat, od čega ćemo mi da živimo. Mm-hmm. A s druge strane, ako ne radim ništa, opet... Da. Da. Od čega ćemo mi da živimo? Pa kako da pomognemo? Ja bih ne odvajam. U istoj su poziciji muškarci i žene, ali nekako u našem društvu ipak muškarac sa 45 ili 50 godina ima mogućnosti da pronađe neki put. Žena koja u CV-u napiše da ima 50 ili 55 godina i treba 10 godina još da radi, a ceo menadžment joj ima manje od 40 u toj firmi, da. Ona je nepoznata ono kao biće iz druge planete. Šta je to? Jeste. Sigurno da imamo probleme ageizma i mislim da sad to nije naša tema, ali sigurno da nije lako u tim godinama ostati u tako jednoj nezavidnoj i neizvesnoj situaciji. I naravno da taj trenutak kada se desi otkaz nije trenutak kada se mi spremamo za to, nego zapravo treba mnogo ranije da počnemo da razmišljamo. Ja moram da priznam da sam bila i od onih koji su davali otkaz onda kada je to bilo skandalozno. Kako si dala otkaz? Savršena kompanija, savršen posao, taman posla. Ali sam bila u situaciji da dobijem otkaz i to su zaista dva različita osjećanja, ali iz kojih može da se izvuče, jel, koliko god da je neprijatno, prosto ima izlaza. I moj jedini recept za izlaz iz te situacije jeste da sada svet drugačije izgleda. Ranije je bilo ono, učiš, radiš. Sad je učiš, radiš. I prosto taj neki ritam gde
zapravo radiš kontinuirano na svojim sposobnostima i veštinama, ti omogućava da padneš nekako na jastuk. Jel, kad se desi taj otkaz, ti kažeš ok, moje sposobnosti, moje znanje mi niko ne može oduzeti, a znamo da sada dobri poslodavci zaista traže sposobnosti i znanje. To je paradoks. Baš smo pričali prošli put. S jedne strane, mnogo ljudi ne može da pronađe posao. S druge strane, mnogo kompanija ne može da nađe neophodne, da upotrebljavam kvalitetne, ali adekvatne zaposlene. Šta ti kao neko ko se bavi sada treninzima upravo vezanim za liderstvo, za upravljanje i svojim resursima i ljudskim resursima, šta ti vidiš kao moguće rešenje, mogući ishod? Hoće li vi klinci nešto? Ja kažem klinci s poštovanjem, ali ovi milenijanci, naročito zedovci, oni nemaju nikakav problem sa tim odem, dođem iz kompanije, lojalnost, oni mrdaju, idu, pokretni su možda. Treba da učimo od njih. Apsolutno. Ja mislim da treba da učimo od njih. I na treninzima kada imam tu neku, uslovno rečeno, stariju generaciju, kažem, na primjer, 40+, 45, oni se često žale na te nove generacije. Kaže, jao, što su oni razmaženi, oni hoće sve odmah. Nikad im nije dovoljno, brzo bi da napreduju i tako dalje. Ja im kažem, okej, ali da li je to bolje nego naša generacija ili generacija naših roditelja koja je bila spremna da radi bez plate 7 godina? Dakle, hajde da zaista uzmemo nešto pozitivno iz tog njihovog stava. I ono što mogu da primetim jeste da ti mladi ljudi, možda ih kritikujemo da dođu tako željni, da nešto brzo ostvare, ali oni toliko brzo i uče. Oni na treninzima ovakve su im oči. Nemaju previše uverenja koji ih sputavaju, tih limitirajućih uverenja koji ih sputavaju da nešto savladaju i krenu napred. I hrabriji su, ono što ja vidim, i oni kažu, pa ceo svet je moj. Ja ako ovde nisam srećena, ako atmosfera nije dobra, odoh nešto na internetu da radim, naći ću nekog ko će mi dati ono što mi je potrebno. Mislim da je to dobra lekcija za sve nas. Ja mislim da je to vrlo dobro mesto da sačuvamo. Treba će nam svima još mnogo ohrabrenja. Nije lakše pričati nego učiniti, ali s obzirom, kažem, da smo prolazile jedna i druga kroz različite situacije, razumemo se, a sigurna sam da se razumeju i mnogi od naših gledatelja i gledateljki, zato što je to nešto o čemu ne pričamo, to živimo. Da li sa stanovišta privatne preduzetnice, hvala takođe, ja sam unezverena. Znači, ja sam potpuno u nečem novom posle 39 godina karijere u, da kažem, medijima i u korporaciji. Ja sam isto tako odlučila, je sad i vreme da ja nekom mlađem nešto predam kao znanje. I moram da priznam da nisam sasvim opuštena u tome. Ne u smislu da li ja znam to da radim, nego kako će se to realizovati finansijski, administrativno. Znači sve ono što možda i ne zavisi od mene. Je li to nešto što se može pobediti? Pa i možda ja nisam prava osoba koja će da ti da baš jasan odgovor na to, zato što se i ja s vremena na vreme osjećam isto tako. Ti prosto imaš jednu potpuno drugačiju okolnost i dođe 10 i moraš da platiš porez, radila, ne radila. Dakle, nije kao u kompaniji ta neka opuštenost. Ali ja s druge strane znam da kao i u svemu u životu ništa nije prava linija i da sve ima gore, dole, nekad padnemo pa ustanemo. I znam da uvek moram da ustanem. I što meni pomaže da ustanem, pomaže mi to što sam paralelno gradila jedan zaista kvalitetan privatan život koji je za mene takav oslonac. Ja stvarno uz moju porodicu mislim da ja mogu sve. Pa čak i neku preduzetničku krizu da preguram koja dođe. Iz pouzdanih izvora znam da je jedan radio odredio tvoju sudbinu i da ta toplina i podrška o kojoj sada pričaš ima veze sa jednim divnim programom Radio Pingvina. Reci ako hoćeš, ako ne. Kako si upoznala Nešu? Ja sam njega upoznala preko glasa. On ima glas, ja kažem, boje tople čokolade. Znači, ako volite toplu čokoladu, onda možete da zamislite kakav je to glas. To je bilo još na radiju 202, Indeks. I ja sam tada njega zapratila. Ja sam bila tada
tek studentkinje, počela sam da slušam, onda je došao Radio Pingvin, on se tamo preselio sa njim i ja, jel? Tako da ja sam bila ono, u fan pitu. I jedna večer sam došla na radio stanicu da ga upoznam. To je ta preduzimljivost. Vidiš, bila sam preduzetnica i u privatnom životu. I tako, sve ostalo je Jedna lepa priča. I traje već 30 godina, samo da kažem. Ako vam žena kaže ovako nešto, onda imajte poverenje i ono što vam kaže o karijeri i o liderstvu. Imam još jedno jako važno pitanje za tebe. Dobro. Da li komorač topi u struku kao što su stare Rimljanke, antičke Rimljanke tvrdile? Da li da krenemo da jedemo samo komorač ili je to samo ovaj lep začin i fina priča? Kako da ti kažem, ja često jedem komorač, na primjer, jednom nedeljno, tako da ne znam. Vidi, ako ćemo biti upola tako zgodne kao ti, ništa drugo u životu na mom stolu neće biti do komorača. Šalim na stranu, hvala tebi za ove liderske savete i za boju tople čokolade, ne samo zato što je to tvoja priča, nego zato što je to priča o osjećanju, smelosti i o tome da život ipak može da ima onaj ukus koji mi možemo da mu damo. O da, da. Hvala ti mnogo što si mi dala priliku da pričam o ovome. Idemo dalje, pričat ćemo Idemo, još. Da, da. Mnogo se radujemo nas dve što imamo tri izuzetne gošće danas koje čekamo već nekoliko nedelja da nam se sklope zvezde i da uspemo sve da se okupimo. U pitanju su tri gracije, tri generacije. E, sad ću ovako da počnem. Neću odmah da kažem o čemu se radi za one koji ne znaju. Ovde je srednja generacija, mama Buba, Ljubica Ivković, Tijana Ivković, njena ćerka. Mama Buba je elektroinženjer. Tijana je producent i kod Nataše... Šta da vam kažem, moje zadovoljstvo najveće. Sa mnom je najiskusnija i pa neće se ljutiti ni Buba ni Tijana, ona koja najviše osvaja, gospođa Ana Marinkov. Dobro nam došla, mnogo vam hvala što ste došli i ja sam počastvovana da što ćemo vi i ja danas pričati, a pogledajte gospođa Ano pred nama. Čudo Božje. Kolači, a vi i ja samo da gledamo. Da. To je pravila Buba i Tijana. Da. One su majstori za kolače. Da. Ali mi moramo da se preskočimo. Danas mi ćemo da pričamo o njima i o kolačima. Jel da je nešto pohovano, bilo bi nam bolje? Da, da, da je pohovano, probale bi. Probale bi. Ja bi. Pa da. A verovatno i vi. Pa morala bih. Pa šta da radim? Ovo baš i ne bi. Ovo ja bih, ali su mi rekli da možemo samo da se gledamo ovi divni kolači. Ja, nego da ja vas pitam, pošto kad smo se videle ovako, kad sam ja vas videla, bez obzira što to nije toliko generacijski jaz, vi ste u najboljim godinama, ali mene je to strašno podsjetilo na ono kako sam ja učila od mamine tetke, da spremam kolače, pomalo i da kuvam. I jedna od najvrednijih stvari koje sam dobila u nasleđe je originalni kuvar Spasenije Pate Marković, izdanje iz 1935. Koji je bio posvećen gradskim mladim domaćicama. I mnogi recepti počinju sa uzeti čistu šerpu. Znači, kompletno jedna edukacija. Od koga ste vi učili svoje kulinarsko majstorstvo? Ja sam učila od moje mame i od moje majke. Mi u Bačkoj kažemo za očevu mamu majka i mama, a za materinu onda baka, slavna Zorka, kako se zove. Tako da sam ja od moje majke i od mame sve to naučila, bez kuvara. Zato ja kuvam med prste i malo i otprilike. Moja ćerka kad se udala zove telefonom, ja kažem pa otprilike sine, kaže sve mi reci, samo nemoj otprilike med prste. To je bila moja noćna mora kad ja pitam kako da bude testo, a oni kažu pa onako. Eto. Ja kažem kako onako, pa srednje. Da. Da, i to je ovaj, ali to prave domaćice znaju. Da. Ja, kad ćerka umesi sa mikserom, ja moram da pipnem. To je tvrdo. To ne može, ali ona je po meri. A meni po osjećaju. Kad ja njega metem pod ruku, onda znam da li će se to rastezati.
Jel opet ja uvek spominjem moju Bačku. Bilo je kiselo testo koje kisne, koje je sa kvasom, slatko testo koje se rasteže. E, onda sad to slatko testo pravite s višnjama, sa orasi, sa čim hoćete, sa sirom. A kiselo isto s makom, sa orasi, sa da, štrudle razne. Ovo kisne, ovo se odmara. E, onda pite, pite su masne pite. A torte su opet nešto drugo. I sad, ako ti pomešaš mekoću kiselog testa i slatkog testa, da, ništa od tog posla. I kiselo treba da ima osjećaj koji treba, a isto i slatko. Da bi se rastezalo. Ne može biti tvrdo. E sad, oni te pite koje idu pod, ne znam, ova mlada deca, to je meni strano. Da, sačuva. Ne znam kakvo je, to je meni strano, ja to... Sad ćemo da ih pitamo. Ivana, molim te, raspitaj se oko ovoga, oko pipkanja. Mene jako zanima da li je to komplikovanije od jedne egzaktne nauke što ste vi završili. Ali ovako, kad ih slušam, meni jeste. Pravo da vam kažem. Pa, ja imam tehniku skidanja recepata maminih. Stavim kilu brašna, kilu šećera, kilu čega god, ono razmereno. I onda kažem, ti pravi kako praviš, a onda kad ona napravi, ja izmerim brašno i napišem ovoliko grama brašna. Mada mama je tu potpuno u pravu. Vlažnost vazduha, kvalitet brašna, sve to utiče na testo. I ti njega na kraju krajeva, i kad napraviš mikserom, to je orijentacijano. Uvijek je bolje napraviti malo mekše i onda pod rukom završiš i pipneš. A ona uvijek pipa kao, to je tvrdo ti je, ovo ti je dobro. Ovo si baš potrefila, reku, nisam ja kuvar, ja laj dobro. A kuvar koji ja volim i koji sam ja u neku ruku, nisam ga nasledila, dobila sam ga od jako dragog kolege koji je direktni čukun unuk Katarine Popović-Miđine. Ja sam dobila reprint, novije izdanje, ali je kuvar iz 1877. i prvi je kuvar pisan srpskim jezikom i ćirilicom. Pre njega su bila dva, ali na crkveno-slovenskom, staroslovenskom, ne na srpskom. I on je jako star, samo što su mu sad mere... Tu negde početkom 20. veka su mu mere prebačene na grame, u stvari na deke. Na deke, sve je u dekama, nema grama i kilograma, ima kilograma, ali uglavnom su deke. I tu negde ima onako tačno, 130 grama, 120 i ostalo, a negde piše brašna koliko treba da se umesi meko testo. Pa se sad ti vuči. E onda ja kažem, aj sad mama, tu, evo, ovo je ovoliko treba, aj sad tu da se umesi meko testo. I onda ona mesi, a mi merimo. Da, i vi radite i kažete, ali jedno, tri, četiri dana u nedelji vi posvetite se sve tri proizvođenju tih klipova koje možemo gledati pod imenom Mama Buba na YouTube-u. Ima vas i na Instagramu i na društvenim mrežama. Ti to sve dokumentuješ. Koliko kuvaš? Svaki dan. Imam ja i moj kanal isto na kom kuvamo, njega smo počeli, ali kod mene se malo igramo, a kod mame zapravo radimo. A onda smo baka i ja nastavili igranje na mom kanalu sa serijalom Baka uči unuku, gde se kuva vrlo bez recepta. Jer sam ja uvek, ja sam to generacija... Odokativno. Preskočili smo generaciju jednu sa tim odokativno, ja više volim tako. Ne podnosim merenje, a mama volim. E, ali to samo znači da imaš talenat, razumeš? Jel da? Imaš da proceniš. Pa jeste. Mislim, ja to ne bih se usudila. Ma, mogla. Misliš, da? Sve je praksa. Ma, to jako je lako. Samo neki osjećaj, je li dobro ili nije dobro? Ako nije dobro, nema veze. Napraviš za sebe i onda ko će da pati, samo ti. I on si sledeći put pametni. Jeste, lepo kažeš. To samo kad kuvaš za sebe, kad kuvaš za još njih troja, onda je. A dobro, dobro. Gospođano, ja vas moram da pitam. Pitajte. Neke biljke, neki sastojci, neki začini, to, brate, nije postojalo. I kako vi sada gledate na to, ne znam, da avokado, ja volim Nilo, ali kao sad smo svi avokado, sa čija i ostalo. Koristite vi to? Ne. Ne, ali ja i Tijana zovemo Bubu, sad će ona po Miđinici. Tako smo prozvali tu gospođu Katarinu Popović, Miđinica. A ja kada Buba nešto pravi po Miđinici, ja kažu da napravim neku grimasu, može biti. A ti začini, ja, to je meni sve jako strano. Sve jako strano. Bilo je zelen, šargarepa, paštrnak, pešun, celer,
mak, sve ono što je bilo kad sam ja i bila mlada žena, da sam ja u poznim godinama, ali ovo meni je sve strano. Šta je vaše omiljeno? Šta najviše volite da spremate? Ja da spremam? Pa kod nas je to bilo uvek ovako nedelja. Dobro. Mora da bude supe, mesa, sosa, onda ovo što kažu rindfleš. Ja ne znam da li oni znaju šta je. Šta je rindfleš? Da. Dobro. E sad da ja vama hoćeš. Ajde, hoću. Sad, možda to nije lepo. Jeste, super je. Kao svinče kad ono nacrtaju pičmenica, but, vrat, ne znam, tako ima isto i goveče. Kod zadnjeg buta, ovako, to se švapski verovatno zove rindfleš. To parče mesa. Da, jer primjer kažu one krava goveče na čereke. Dobra. Svinče je drugačije se seče. E, tu ima jedan deo koji se zove rindfleš. E, to je rindfleš. Govedina sa sosom od paradajza i krompir. To je rindfleš, a ne ono što piletinu pa rindfleš. Pa ne može od piletine biti rindfleš. Pa svašta, pa jest. Ali čujem da sve kažu, i rindfleša. I onda kad gledaš, Bože, jesi znala šta si rekla? Da, možda i znala, možda baš i nije. Pa još i nožice budu rindfleš. Da, eto i noge. Obavezno supa mora biti kod nas podne, pola jedan, da je gotov ručak. Sad će ljudi iz crkve, sad zvoni. Uvijek smo na to gledali, zvoni dostojno, treba zagovavati supu, sad će, a ne sad ručajuće. E sad to sve drugo. Rezanci ili knedle? I jedno i drugo. I flekice, i knedle, ali obavezno knedle. Dobro. Ali sad, primjer, kad je govedina, ne moš knedle, ali zato kad je piletina, imaš pileće džigerice i praške. Aha. Stvarno se trudite da sačuvate ono nacionalno, tradicionalna jela. I ne znam, evo, zanima me za početak, kako vi mislite u Vojvodini da se to, da li se čuva ili se gubi? Pa u Vojvodini se jako meša. Zato što mi smo prirodno multinacionalna i multikonfesijona sredina i kod nas je već izmešano. I onako nam je kuhinja Austro-Ugarska, jer je bila od godinama deo Austro-Ugarske. Sad, posle Drugog svetskog rata su uticaji i drugih kuhinja i ljudi koji su se doselili u Vojvodinu, tako je sad jako izmešano. Ali ona dobra stvar je što je bar u nekoliko standardizovano, tako da jelo koje kažete da je tradicionalno, sad to nažalost ne čine nam uslugu ni novinari ni blogeri, pošto mešaju jako i sve što ima 30 godina, oni kažu od moje babe tradicionalno, vidi nije tradicionalno. Jer sad još malo će pre 30 godina biti još uvijek 21. vek, tako da nije. Znači, standardizacija kaže da jela i recepti koji su nastali pre Drugog svetskog rata, znači pre 1939. godine, mogu da nose naziv tradicionalno. Sve što je nastalo, ne samo kod nas, u celom svetu, sve što je nastalo posle 1939. godine može da bude moje porodično, staro, moje babe, kako god ga zvali, ali ne može da bude tradicionalno. E sad, ti tradicionalni recepti su zapisani u tim našim kuvarima koji su izdati pred Drugog svetskog rata. I oni se nasleđuju. Ako je mama recept nasledila od svoje bake, koja je živjela daleko u 19. veku, i mi ga i dan danas jednako tako koristimo, onda on jeste tradicionalan. Znate šta sam htjela da vas pitam? Zašto sam vas u stvari ovo pitala? Setila sam se da sam nedavno bila na jednom salašu, jednom od salaša, restorana u Vojvodini i ko pogleda meni, na meni u losos. Pa onda još neke tako školjke, ribe, ne znam ni ja sad, ali nešto što stvarno ne očekujem na salašu. Panonsko more. Onda meni bude žao. Onda meni bude žao zato što ja želim da salaš bude salaš. Jesam u pravu ti je? Jeste, znam i na koji mislite salaš. To Ivana šanse nema. Jedini ono što se zove salaš, a da liči na vojvođanski salaš. U okolini Novog Sada je salaš 137 i ima još malo po severu oko Subotice i oko Sombora.
ja sam tu vrlo onako rigidna jer mamini su imali salaš, moj deda je imao salaš. Ja znam šta znači vojvođanski salaš. I kad uđem na salaš i vidim kamin od kamena, popločano kamenom, ja se samo okrenem i kažem ovo ne valja. Ovo je radio neki dizajner ili neko ko nema veze ni sa Vojvodinom ni sa salašima. I jednostavno odem jer tu su ti meniji, tu su lososi, tu je koje šta. Ma ja nemam ništa protiv. Ljudi vole da jedu razne stvari, ali autentičnost salaša nekako mi se čini. Apsolutno. I ja bih volela recimo da kuvari na salašima budu gospođe u penziji koje tu žive u okolini, zar ne? Trebalo. To bi bilo prava stvar. Ili bar da imaju nadzornog organa kao što je. Sad su nam praznici, kad se uskršnji i sve onako kako ideš, ta je to bez čega jedan tradicionalni bački vojvođanski ručak za recimo Vaskrs, Uskrs ne bi mogao da prođe. Pa znate kako, mi sad za uvek i tako bilo da se jesi načeo šunku, načinio onu finu šunku, a sad se kupi butkica. Ali mi smo načinjali i moj otac na salašu i moj svekar divnu onu debelu šunku. E, šunka i jaja ujutru na Uskrs. Svečani ručak, a za Uskrs se u Vojvodini, kaže moja majka. Ja došao Uskrs, uštirko se upeglo, spremio i dono dva jajčeta i došao. Kao Božić, drugčije dođe. Moralo je sve da bude uštirkano čisto, doterano, okrečeno. Cijelo je selo mirisalo na kreči i na farbu. Nekad. I onda se mesili tako kolači, ali smo sve jedna od druge uzimale. Koje kolače sitne i torte. Za večer je moralo biti ili paprika ili sarma ili paprikaši. Ali svako je slavio kod svoje kuće. Uskrs je porodični ručak, ne porodični svetac. Sutradan polivači. Znate šta su polivači? Ja bih da čujem od vas. Momci polivaju devojke. A, da, čula sam. I onaj koji vas voli. Stavaju fijaker, divni konjini, četvorica i polivaju onako fest devojke. Neko parfemom, a neko baš i vodom. Sve zavisi koliko je ne voli, ali vole. Išli su sa muzikom. Moj brat je, primjer, mi smo imali dobre konje uvek. Kum je imao dobar fijaker i vate. I onda idu čak i u okolne sela, jer volu tamo devojke. Imali smo polivača da nam popiju svu rakiju koju je bila. Bile smo mokre, jadne, presvlačili se 5-6 puta, sve zavisi ko te pori. Koja je više puta i više polivena, koja je na kraju više mokra, ta je više voljena, je li to tako? Pa da, ja se sećam, sad sam baš pričala deci, komšija preko puta moje drugarice, brat i ja i moj brat, mi smo bili kao rođeni rod. I sad oni idu da polivaju devojke. Ja držim kapiju otvoren da izađu da zatvorim kapiju i taj komšija preko. Saspem i ceo amper vode na glavu. I dobro, zatvorim kapiju, unutra preslači se, jer si mora u senju sobi imati par puta tamo da, ako je toplo, daj Bože. Gospođano, vi ja bismo ovo mogli u nastavcima jednu samo posebnu emisiju, sve mi je jasno. Ali ja moram da pitam nešto Tijanu pre nego što ti. Ko proba ove kolače, Tijan? Kako mislite ko proba? Pa svi, sem bake. Ko ih najviše proba? Pošto sam čula na jednu internu priču iz porodice. Pa ja mislim da, sam najvjerojatnije ja. I pogledaj kakve li imaju. To sam htjela da kažem. Mladost. Mladost, jel da? Mladost. Ostali probaju, a ja završim. Ja počestim. To sam načula da ima tako neka priča. Imamo mi jednu drugaricu koja tako može da pojede mnogo kolača. Ove moje bakšu. Ništa, mi ćemo još da ovako, gospođa Ana i ja, a tebi ću da prepustim. Ja samo želim da pitam tebe, hoćeš li nastaviti tradiciju? Koju? Kuvarsku, kulinarsku. Kako da ne, da. Zato i pravimo. Znači, planiraš ozbiljno da se baviš time? Pa ovako, poluozbiljno, da. Baš ozbiljno, ozbiljno. Malo se ja praviš neozbiljno, za baš ozbiljno. Imala je tri godine American Comfort Food prodavnicu. Smo pravili svašta, tako da je prošlo kroz ozbiljno. Da. Dobro, ali ja to od tebe očekujem. Zabavno je ovo neozbiljno. Sad kad je čuju ovi momci, Tijena je još, da, devojka, kad je čuju, pa kad krenu da je polivaju vodom sada posle Uskrsa, to će biti strašno. Ali neka sve bude u tradici. Momci nam se stalno nude da je žene. I onda je mama rekla prvo njoj.
prvo kod nje na proveru, onda može. Da, rekla je neki svekrovi, te svekrve, te momci. Ja rekao, prvo da ja vidim kako će se on meni javiti. Da li će me reći ljubim ruke ili zdravo? Ako mi kaže zdravo, zdravo. Znači, taka i mama i tata sa zdravo, a to meni ne odgovara. Ni usudila se, ne bih da vam kažem zdravo, ni uludilo i ne bi ni trebalo, ali neću da vam kažem ni vidimo se nekad, nego hoću da vam kažem da ste vi meni tako zdravi, rečiti, dobro raspoloženi, još dugo da proveravate kako Buba i Tijana kuvaju, a da nam dođete ponovo da pričamo o ovim može li bez kamere? Možemo onda da dođemo mi kod vas. Može, to pametnije. Evo i Rada je rekla da će doći. Doći ćemo kod vas i ništa kamere, ali da pričamo možemo kako hoće. Jeste, jeste. Sednemo tako lepo. Dobro, i napravit ćemo nešto slano. A dobro, upohovat ćete nešto. Slano. Možemo malo izaći negde. Može. Imamo jako dobro u veliki. Ne, ništa nama ne treba. Kad dođemo kod vas, sve je po meri. Da, ali bez kamere. Traže da baka. Čak i Tijana ne treba da donese nje. Žao mi je, momci, vi ćete dobiti ove kolače. Mi idemo na salaš sami. Možete bez kamere. Postoje neke važne reči, ne samo reči, nego i osjećanja, ali su nam nekako malo njih pominjali kada smo bili mali, bar mi, samopoštovanje, samopouzdanje. I zato sam ja danas došla da sednem na kauč kod Bojane. Sve dugo smo sela ovako u ćoškove, je li to zbog samopoštovanja? Ne plašimo se promjena, niš čak s vama. Da, tako je. Okay. Borili smo se promjena. Danas, dakle, te ja molim da popričamo o tome, jer mislim da je to ozbiljan izazov, da ne kažem problem, a možda i problem, što da ne kažemo problem, za mnoge od nas, bez obzira koliko imamo godina. A možda je važno da oni koji vaspitavaju sada decu imaju to na umu. Dakle, ajde da prvo napravimo razliku šta je samopouzdanje, šta je samopoštovanje. Pošto čini mi se da to nekad imeša. Jeste, to se često pomeša. Samopouzdanje je crta ličnosti koja se odražava na našu sigurnost u sebe i sopstvene sposobnosti. Ona mnogo zavisi od toga da li smo imali više ili manje uspeha u životu. Znači, zavisi od životnog iskustva. Pa ako smo imali više uspeha i u školi, na studijama, u ljubavnom odnosu, u karijeri, onda je i naše samopouzdanje veće i obrnuto. A samopoštovanje je vrednosni stav. Znači, to je način na koji mi vrednujemo sami sebe. E sad, ono može da bude u skladu sa onim što je realno, a može da bude i subjektivno. Pa da ode na jednu stranu, da se precenimo u odnosu na realnu sliku, a može da ode i na drugu stranu, pa da se podcenimo u odnosu na naše stvarne sposobnosti i talente. Ono što je za samopoštovanje važno, to je da se ono gradi još od neke druge, treće godine i značajni, on se kaže, bliski ljudi, jako utiču na to koliko ćemo mi imati samopoštovanja kasnije u životu. To su i roditelji, i nastavnici, a i vršnjaci kasnije. Šta se najčešće pojavljuje kao greška koja može da dovede do jednog ili drugog ekstrema, odnosno da nemamo pravu sliku o sebi pa se ili ne poštujemo dovoljno ili precenjujemo? Pa, najčešća greška je ona kada nisu uravnotežene kritika i pohvale. Pa sa jedne strane imamo roditelje koji previše decu kritikuju, pa onda stalno opominju, pa stalno upućuju šta je pogrešio, stalno na neke slabosti obraćaju pažnju, što naravno ne znači da mi sad treba da odemo i u potpuno drugi ekstrem, pa da sada nekritično hvalimo dete. Pritom je vrlo važno reći da roditelji nekad to rade iz najbolje namere. U stvari, vrlo često rade iz najbolje namere. Pa onda kada se desi da kritikuju dete, na primjer upale te reflektore tako, na ono što je slabost, to je zbog toga da se to popravi. Na primjer, nije dobar u ovim prirodnim naukama, ne ide mu matematika, ne znam, fizika, hemija, odmah tri profesora. A on je možda sa druge strane vrhunski sportista, genijalan muzičar, ali to je u redu i to neka stoji, ali ovo što ne valja, mi tu popalimo svetla, pa se onda na taj način u suštini obraćamo slabostima. I vrlo često to radi i škola.
Tako, škola je usmerena na to da vrednuje đaka koji ima sve petice, kao Vukovac. A suština bi bila da je svako dete vredno u nečemu, ima neki talenat, ima nešto što dobro radi, pa da se to kod njih afirmiše. A ne da to, sad moramo svi da budemo Vukovci. Pogotovo što darovito dete je ono kome čak često bude i dosadno u prosečnoj školi. To sam zapravo i čula da škola ponekad zanemaruje, nepravedno zanemaruje talente. Zato što eto, tako oni imaju svoj put ili pak nisu uobičajeni, nisu Vukovci, jel? Nemaju, nisu u svemu super, nego su baš u nečemu. Ali kaži mi, molim te sad, za nas koji smo malo stariji od te dve, tri, ok, važno je kao roditelji, ako nismo okasnili, ali ako osjećamo već u godinama kad smo zrele osobe da nešto ne paše, nešto nismo sa svojim samopoštovanjem, imali tu mogućnosti da se malo korigujemo? Kako da ne? Prvo, znaci tog samopoštovanja, da biste lakše prepoznali, su oni kada sumnjamo, na primjer, u sebe i svoje talente, čak i pored evidentnih uspeha. A i dalje sumnjamo u svoje sposobnosti. Ili predviđamo unapred neuspeh, pa se u nešto ne upuštamo. Pa se povlačimo iz odnosa, bilo da se radi o poslu, bilo da se radi o odnosima sa drugim ljudima. I stalno mislimo da nas drugi ljudi nešto procenjuju, pa između ostalog osuđuju i da su tako okrenuti ka našim slabostima. E sad, šta mi možemo da radimo? Prvo, mi ne treba budemo tako strogi prema sebi. Znači, svaka slabost i greška koju smo napravili nije nešto što nas definiše. Nisam ja moja greška. Znači, moramo da budemo i sami malo više empatični prema sebi. Druga važna stvar, okružiti se ljudima koji ti daju vetar u leđa. Znači, ljudima koji te ohrabruju. Znači, ljudi koji vide tvoje snage pre nego tvoje slabosti. To je takođe važna stvar. Napraviti čak i mrežu takvih odnosa, da si okružen tako pozitivnom jednom atmosferom. I ono što je jako važno, da slavimo male uspehe. A ne sada da čekamo da moramo da postignemo ne znam koji uspeh da bi se mi osetili samopoštovanje ili da bi se osetili vrednim. Nego i mali uspeh. Naprimer, ako si ušao u uži krug ljudi da dobiješ posao, to je uspeh. Nevezano za to čak i ako taj posao nisi dobio. Nije to neuspeh. Ti si ušao u najuži krug kandidata. To je uspeh. I važno je posmatrati taj uspeh kao jedan progres, kao jedan napredak. A ne sad ovo nisam uspeo, ovo sam uspeo u tim kategorijama, nego da li ja napredujem. A vrlo često mi napredujemo da ne osetimo da se to dešava jer smo usmereni na to da smo postigli taj krajnji cilj. A vidiš, nešto razmišljam sada, mi imamo čak i izreke koje ne dozvoljavaju čoveku. Sad, vrlo je netačno reći da ja se hvalim je isto što i ja poštujem sebe. To nije isto, jel? Nije isto. Ali zato se poistovećuje da kažu ko se hvali, sam se kvari. Kao ne ide to da ti sam sebe pohvališ. I onda ljudi sebe počnu možda podsvesno ili čak svesno da spuštaju ispod da bi sačekali od drugog pohvalu da ne bude sada hvale samog sebe. Pa dobro, to je jedna poruka tog nekog vaspitavanja, čak više tradicionalnog vaspitavanja. Ono što je mnogo važnije je da ti samog sebe sebi pohvališ. Od toga da li ćeš se pohvaliti pred drugima. Da, jer je to suština. Slika o sebi je važna koju ti imaš, a ne kako te drugi vide. E sad, pošto smo mi ovaj naš kauč ustanovili kao potpuno otvorenu ličnu stvar i nemamo, ovome se nismo dogovarali. Šta je sa našim svojstvima? Dakle, ja imam problem sa svojim izgledom i on meni ozbiljno utiče na samopoštovanje. To je verovatno i crta karaktera ili nije crta karaktera. Jel ima tu nekih borbi koje treba da vodimo, nezavisno od onih koje radiš da bi to promenio, ali borbi na mentalnom planu, na psihološkom planu, da bismo se bolje osjećali i bliže stigli pobedi? Zavisi od toga koliko se fokusiraš na nešto što su tvoje snage ili što su tvoje slabosti. Mm-hmm. Ako si ti previše fokusiraš na nešto što je tvoja slabost, u ovom slučaju je ti vidiš. Mm-hmm. Ne mora da znači da je vidi drugi. Evo, na primjer, da promenimo uloge. Mm-hmm. Da sam ja sad tebi to rekla, mm-hmm, šta bi ti meni odgovorila?
Pa da, verovatno bi ti rekla ti si meni Bojana i ovako i onako i ja nemam taj problem sa tobom, ali... Ali je suština u tome da tu stvar kažeš iz sebi. Mm-hmm. Razmisli šta bi rekla svojoj prijateljici, koji savjet, pa da ga primeniš mm-hmm. i na sebi. I to može da bude dobra tehnika. Ne, ali važna stvar je ne fokusirati se na te svoje slabosti, jer u njima, u tom načinu sagledavanja sebe i svoje slike leži to nisko samopoštovanje. Ako se fokusiramo samo šta su nam greške, šta su nam slabosti, pa još mislimo da i drugi ljudi vide isto kao samo i mi. Samo to i najviše to. I samo to i najviše to. Meni je ovo prijelo. Ajde, sad jedan domaći zadatak. Da, baš sam htjela nekako. I za tebe. Da. Znači, da pronađete šta su vam snage, ali ono što mislite da je nešto što je sitno, jednostavno, ni ne, sve je to važno. Da li si ti neko ko zna da napravi super tortu? Da li si ti neko ko, na primjer, odlično onaj svoj budžet kućni organizuje? Zovu me Baja Patak. Znači, takve stvari da stavite na spisak. Može da se da neko ima dobru memoriju. Neko je dobar u odnosu sa drugim ljudima. Nekome je snaga zato što je ljubazan sa drugim ljudima. Znači sve to što mislite da su vaše snage, da ispišete jednom listu papira i da se na njih fokusirate. Ja, možemo da stavimo negdje taj papirić i da ga povremeno pogledamo, da, da nas gleda povremeno. Kako da ne, još bolje. Meni se to sviđa. Možda ga i ukrasim i uramim i stavim može. Da me gleda. Može, može. E, hvala ti mnogo. Ja sad idem dalje sa, čini mi se, boljom idejom za samopoštovanje. Odlično, drago mi je. Posle ovakvih emisija meni srce stvarno puno. Bukvalno kao da ozdravim. Pa zato postoje dobri ljudi, zato postoji dobra energija i zato se od nje ne treba odricati. Možda to nije trenutno u trendu, možda to ne donosi ne znam kakve poene u nekom tabloidnom svetu, ali onaj ko treba, ume i zaslužuje, sigurno će osjetiti, a to vi, dragi naši, jeste. Hvala vam na tome. Hvala našim divnim gostima i vama što ste tako divno društvo. Vidimo se za nedelju dana.